Jeste vidjeli šta se desilo sa getom, a? Jel ono realno, brate? Jel realno, brate, da, ma... Ne znam da reagujemo možete na to, ma reagovat ćemo, što ne biš. Da vidite jevo te o čemu se tu radi. Da vidite ono što sam vam ja pričao... Šta sam ja mislio ono kad sam pričao, da ljudi sad malo razumeju o šta sam ja mislio i šta sam ja pričao. Da, izgleda je Simi sa Gedžom prekinuo saradnju, kako mi izgleda, vred. Kaka budala. Sad ćemo, pogledat ćemo sve, nisam ogledao ceo klip. Hteo sam ono da vidim ili ću gledati na live-u ili ću ga posle live-a pogledati. Ali vra, ajde, odgledat ćemo... Odgledat ćemo klip na live.